Pozdrav ljudi, dobrodošli u 4. epizodu preživljavanja na serveru. Danas igramo sa Gandalfom. Pozdrav. On je novi s kim ćemo preživljavati na serveru. I sad ti, on je moj brat iz Nemačke, malo onako, malo drugačija priča, ali dobro. Ti idi da u rudnik, važi Igor. Igore. Ti idi u rudnik, Igor, ja ću da sad ono što sam rekao u prošloj epizodi za sobe, to ćemo sad da uradimo. Evo ovako. Već ovako 3. Ovako 3 i sad mi trebaju čestovi, samo da nađem ovako. Čestovi mi trebaju. Malo će mi trebati više čestova, od 2. Četiri čest. Evo 6. Ili imaš kramp, Ivo? Jel imaš kramp? Nemam. Nemam ništa. Sad ću ja da ti dam ovo. Kramp 1, evo ti. Evo, daću ti 2 krampa. Ovako. Evo imaš 2 krampa, evo ti. Tako. Ovako. Idi ti, znači u rudnik, evo ovdje, tu je rudnik, dobro, ti već znaš, opa. Možeš ideš gore, tamo, ja sam bio u drugom rudniku, ali ne vazi. Ovako, sad ću ja da napravim ovdje jednu sobu sa čestovima, ovako, dobro, imamo 4 česta. I ovdje ćemo ovako, 1, 2, 3, 4. Eto, ovdje. Ta soba samo treba će mi još čestova. Ostane neće mi trebati često i sad imam još da. Ovako. Ovako. Ajde kreni da u rudnik. Idete kreni slobodno ti kopaj. Probi da nađeš neki dijamant ako možeš. Sad da vidim kako. Ovako bude lepše. Bez veze sam. Šta je ovo? Ban item, this item. Šta je ovo? Nemam pojma. Nebitno. Igo, si tu? Jesam. Dobro, jesi našao nešto? Bilo šta? Nisam. Ne, pa, dobro. Nemam pojma šta ovo bilo, ali za ovo morate mi platiti. Dobro. Ovdje bih nešto mogu da proširim, pošto lupem nekako nam pojma. Dobro,
sad idem. Ti treba soba, Vule? Ti... Hoćeš da ti napravim jednu sobu? Mislim, ja ću da ti napravim ovako, pa ti posle kako hoćeš odradi to. Ovako. Šta radiš? Ako opet ti bre tamo. Ovdje ću ja da te napravim jednu sobu. Ovako, čekaj. Sredim to. Što već imamo ovoliko ovi stone bricks, onda ću da ti napravim od stone bricks. I onako tu moj omiljeni blok kamena. Ovako. Sad ću ovdje da ti, znači, pravim ti sobu i ti posle stavi čestovi šta ti treba, tako to tu stavi i ja ću sad samo da ti napravim ovako. Ti možeš i da se rediš, ja ću samo ovo. Kako da ti kažem, nebitno, ti sam ovdje će da ti bude soba. Okej, našla sam zlatno. Zlato, odlično. I tu stavi jedna vrata, dva vrata. Evo ti. I ti sad sredi, ja sam ti napravio ovdje sobu jednu. Samo ovdje ću da skvatim baš. Da ne bude. I ti možeš i na 2 sprata ako hoćeš da napraviš. Važi. A ti možeš i da proširiš još. Znači ili na 2 sprata ili... Ja ću... Dobro. Sad mogu još malo da proširim. Igore, probaj ti još nešto tu da nađeš. Dok ti ja ovdje pravim sobu. Sad sam već, dosta sam izgradio, što kažete. Ti možeš na 2 sprata, Vule, ti, Igore, šta je meni, bratiš, Vule. Možeš i na 2 sprata. I to je dovoljno velika soba za tebe, prevelika. Vidi ovu sobu, na primjer, za razliku od tvoje sobe. Dobro, ona je na 2 sprata, ali svakako. Može i on tako da proširi. Na 2 sprata. Sad ću vam tebi ovako... čekajte, nisam vidio lepo ovu sobu. Kako je on napravio tu sobu? Znači, odlično. Gore... Nije što. Ovako. To ću da uzmem. Neću to uzmem. Jesi tu? Ti... Vole. Jesi... Dobro. Imam jedan steak redstone. Da, redstone se lako nađe. Ja sam našao 3 steka kad sam prošli put bio u rudniku u prošloj epizodi, valjda. Da, u prošloj epizodi. Ja sam zapravio sve. Ja sam u prošloj epizodi majnao. Da, ja sam ti stavio nešto Vule, pa... Vule, jebote. Ja sam ti tu stavio nešto, Igore. Sad ću da te zovem Vule. Ako mogu. Jo.
I ti ako sad hoćeš da onako promeniš, čekaj, ne mogu sad da te teleportujem. Posle, ima F-Home u kući ako hoćeš da vidiš. Nego samo hoću da ti pokažem. Znaš, možeš i ti na 2 sprata ako hoćeš ili ako ti treba nešto. Tu još da proširiš ti meni, samo kaži da to... Ja ću malo da ti kažem koliko možeš i sve tako, za koliko blokova. I samo idem da pobijem tamo XP par. Već sam 21. level. Mislim, bio su već neki. Ne, 0,5 godina. Dobro, koje je ovo vrijeme? 10 minut. Dobro. Mi ćemo do 15. minuta da snimamo ovu epizodu, pošto nas je 2, pa ja sam već pričao u prošloj epizodi. Da ću, kad nas je više, da snimam onako duže epizode, a kad sam sam, snimat ću onako po 10 minuta. Evo, Vulex, jebate Vulex. Dođi, Igore. Evo je tvoja soba. Ti možeš da je središ, ja sam ti sad samo ovako namestio, a ti možeš i to da skloniš i na 2 sprata, ovo da produžiš još i ako hoćeš, ako ne, nek ti ostane ovako. Sad ja idem da sredim našu sobu od mene i ovog nuba od Biljka. Nisam ti stavio nešto. Znam šta ti treba, malo da ti osvetli kuću. Je, sobu treba. Dobro. Evo ovako, može. U stvari ću da stavim ovdje. Osvetlio sam ti kuću da znaš šta ti je mnogo lepše. Ne, treba mi lopatica. Ti sredi sad tvoju sobu, baš. Dobro, ti si stavio to da se peče tu. Ti sad ako hoćeš možeš da središ tvoju sobu, idi ti tamo sredi. Jao. Mislim, ako hoćeš, ako ti se već sviđa ovako, da nećeš ništa da menjaš, samo stavi čestove, staviš private i edo ti tvoje iteme stavi. Ovo je mali smorkat, ovako cepan kamen, brate, ovo je šta da radi, kad moram. Jesi ti je počeo da gradiš tvoju kuću, da sve tu često, ti slobodno radiš što hoćeš, samo moraš meni da kažeš ako hoćeš da proširiš. Sad ću. Da proširiš? Ne, nego ću napraviti dalje. Aha, vaš. Ćeš na 2 sprata da ti bude soba? Ne. Važi. Ne treba. Ovako, sad ću ove da stavim iteme tu. I 14 već minuta je dobro. Ajde do 15 minuta da završim epizodu. I davimo. Dobra, ajde. I dođe vam Gandalf i to je bio kraj 4. epizode. Hvala što ste gledali, lajkujte, komentarišite, širite, subscribeujte. Pozdrav, Vule kaže pozdrav.
Pozdrav, čao. Jao, Igor